I gdje ste bre ljudi, evo nas ponovno na Minecraft prežnjavanju. Danas ćemo igrati Bridges. Ajde sačekamo. Prva mini igra na našem kanalu, Bridges u prevodu mostovi. Ajmo da uzmemo kit, u stvari, plavi ćemo tim da budemo. Čekaj da vidimo koji smo tim. Mi smo žuti i podružit ćemo se da pobedimo ovu partiju. Mali smo ipak. Uzet ćemo kit Apple. Super. Ljudi, kad budemo imali dovoljno gemova, uzet ćemo kit miner. Znate već zašto on služi. I ljudi, krećemo za 10 sekundi. Idemo da ih pobedimo. Ljudi, nadam se da ćemo imati sreće. Tako ljudi, ovo ostrvo volim. Krećemo. Bridges je jedna veoma dobra igra na Minecraftu. Bridges i Hunger Games su jedne vrlo dobre igre na Minecraftu. To su survival igre na Minecraftu i ja uzmem, pocepam panjem ovih po 8, nekad po 7. To je dosta, nećemo praviti radnu tablu, sigurno neko napravio, jeste. Ovaj već lik ima drveni kramp. Družir. A dobro, zavisi kad je napravi. Obožavam ovu mapu. I meni je dobra, omiljena. Marš samo jedne lijane glupave. Ajde uđi više. Da uzmemo. Krećemo ljudi. Iskopaj ugalj. Da nemam problema. Iskopaj 6 komada možda. Treba će nam za celu partiju. I za bakne i za izvinjavam se, i za pečenje. Pečemo ljudi piletinu, pravimo roštilj, no? Ma zezam se malo. Ovo je moje omiljeno mjesto vamo da kopam. Konačno se vidi. Ajde krenemo ljudi. Ajde metal neki da nađemo. Dobro ljudi, ja mislim da vi vidite dobro, ne znam. Znači, metal, iron. Prvi metal u ovoj partiji. Odlično. Treći, 3 metala. Ja mislim da imate. Imamo za metalni kramp, to će nam trebati. I još metala. Opa, iron. I ljudi, ovo je koliko imamo irona? 6, opa. 6 metala, dobro je. Ljudi, najviše što mrzim u ovoj mini igri je to što ljudi kradu. Srbi bre, Srbi. Nema mnogo Srba baš, ali možete ih i naći. Kopaj zlato, može nam zatrebati. Znam, nema kram. O ne. Ne sme da nam ukrade. Aha. Lik nije lopov, ja se nadam. Evo ti jabukice malo. Ajde će on nama nešto dati. A daće mu metal, evo ti. Jedi gum. Nemoj valjda sad ukradeš. Nemoj, ne budi pizda. Valjda lik. Imamo ljudi još 7 minuta. To će biti sasvim dovoljno da nađemo barem dijamante. Treba će nam još oko 20 irona, barem za ceo oklop. I evo ga. Bedrock. Idemo napred. 1. 2. Uključit ćemo ljudi F3. Čekaj sam da izbrojim vam koliko od početka. 1, 2, 3, 4, 5. Stavi baklje. Dobro.
Ljudi, izvinite ako ne budete negde vidjeli. Uroš će od sad savljati bakle. Ljudi, Još mi dala super. ljudi, ovo će biti, ja mislim, dobra partija. Voleo bi da naš tim pobedi. Bilo bi dobro da nađemo dijamante. Meni kad proradi premium, ja i Laki ćemo igrati zajedno. Mini igre, Hunger Games i tako I ostale tako igre. Tour Fast i tako neke igre. I delit ćemo zajedno sve. To se podrazumeva. Aha, evo je naša opa. A ovdje je To naš. naše. Jeste. Jeste. Napravili, otišli smo u krug. Koliko imamo metala? 3, još jedan za soke. Ne. Sačekat ćemo da Čekaj, napravimo imamo grudnje. ceo oklop. Traži još. Noću. Da imamo za patike Nike. I Nike imamo. Ljudi, pravit ćemo pantale. Original. Panike, patike, bre. Šans, ljudi. Farmerske ćemo napraviti. Ajde da nađemo još. U pet. Dobra partija, treba će nam još malo. Ali kapa i patike 4 minuta. To je sasvim. Imamo dovoljno vremena. Malo da ručamo. Nismo mnogo gladni. Da je baš do ovoj partiji ne bude lopova. Za sad nema, tako da neće biti ni do kraja. Da misle da će biti ovdje negdje dijamant. Stavi bakle. Hoću. Da napravimo šta ti. Još to bi bilo dobro da nađemo diamond. Diamond. Tako je, ovo će biti sasvim dovoljno. Još to bi bilo dobro da nađemo neke dijamante. Ako nađemo viška dijamanata, daćemo našem timu. I evo ga metal. Dijamanti! Idemo ljudi! I još dijamanata! Dijamanti! Još dijamanata ljudi! Ovo je ekstra partija! Tako je, bre! 4 dijamanta, bre! Ljudi, mač imamo! Ljudi, Ekstra je! Rekao Kad sam bi našli još koji, mogli bismo napraviti Ma kapu. tako je. Evo ga metal! I to je to, ljudi! Mislim da je to sa ceo armor. To je to što se tiče epizode, šanse, bre, ljudi. Malo se šalim. Ne treba nam ugar. Možda. Idemo! Dosta, idemo. Ovo je dosta. Idemo. Idemo. Nije nam neko valjda krao. A nije. Nisu Dobro. valjda lopovi. Mislim da jesu. Nisu, yeah! Daćemo ljudi nekom dijamante. Dijamantski mač. A u stvari, Koliko, bre? daćemo pravi oklop. Hoću, šta da pravimo? Grudnje. Grudnjak. Super. Sad pravimo. Čekaj. sad, Kapu. Pravi kapu. Ovo naš jeste. Jeste. Još 2 minuta, ljudi. Da pravim kapu. Kapu. Može kapica. Kapa. Nemoj. A ne. Ljudi, izabrali smo tim u kojem nema lopova, to je sjajno. Ja u svake 2 partije nađem barem jednog lopova. Nekad izađem iz servera, zato... mislim da nam neće treba. A u stvari, da sokne. Treba nam još jedan. Nema veze. Šta se okne može? Ne, pravimo farmerice. Dobro, još 2. Farmerice. Ajde da nađemo još jedan metal. Bilo bi ekstra. Još minut, ljudi. Stavi bakle. Ljudi, još minut, znači, to je sasvim dovoljno. Ako nam neko ne uzme. Da.
Stavit ćemo bakljetinu. Tako. Joj, još 50 sekundi, ljudi. To je dosta. Ljudi, mislim da će nam faliti sokne. Ljudi, falit će nam jedan metal. Nema veze, sokne nisu najbitnije od odela. Aj ljudi, imamo još vremena. Ajde još jedan, molim te. Ajde, dijamante nađemo. A ne moraju dijamanti. Barem metal, ajde. Ajmo, iron. Molim te, idemo, trebaš nam. Ajde, jedan samo. Jedan. Uče nam, dobro, imamo kameni. I ljudi, počinje. Mostovi se spajaju, ljudi. Sad smo ga na gabusi, nema vez, ljudi. Idemo mi da se fajtamo. Samo, dobro, 2 dijamanta. To da stavimo ovako. Ljudi, hranu ćemo ovako. 2 dijamanta ćemo nekom da damo, ovako. I ljudi, idemo napolje. Da se fajtamo, fajtoši. Šans, ljudi. Ajde, pusti dijamante. Maš ruke. Moram. Penji se. Tako. Da su ona? Naši su plavi. Ja sam se, ljudi, uplašio, bože. Ljudi, znači... Miku. Eto ti 2 dijamanta, ja vam čuvam leđe. Majmune. Šta ja buka, ljudi? Ja sam se, ljudi, uplašio. Neko zagradit ćemo da naš... Jel možemo mi da krademo? Ne možemo, ljudi. Dijamantski mač. Super. Jaki smo. Stvarno, ljudi. Odavde niko nema oklop. Možete li da verujete? Mač u ruke. Da se poznanimo s Mikom. Evo ga metal, ali... kasno. Da vidimo. Skopaj. Skopat ću, pa ću dati. 2. Ne, daću Miko ima. 3. Ja, ljudi, nemam sreće. Mikiću. Majmune. Uzmi metal. Čekaj da ostavim nešto. Hoće mi treba šljunak. Ljudi, niko nema oklop od našeg tima. Nevjerovatno. To je to. Ljudi, moramo da se ovdje uštekamo. Uzmi mač u ruke. Dobro. Stani, brate, tetki. Ljudi, nas ima 7. Također tako žutih. Nećemo da mu krademo. Maš tamo. Ljudi, idemo da se fajtamo. Nećemo još, ljudi. Ipak nećemo, nema veze. Ljudi, hoćemo da sačekamo našu ekipu. Ajde. Beži tamo. Tražimo 4 metala. Napiši. Dobre, ne treba mi! Ti, Sokne, hvala ti! Hvala likom! Najbolji ste ljudi! Znači, ljudi, beži! Nećemo da kažemo. Super, naša ekipa se opremila. Ne! To je naš. Dobre, lupa nekoga raka. Ide to gađane. Pomeri se. Beži! Pomeri se ti, ajde. Vidite našu ekipu, ljudi. Baš smo ekstra. Idi tamo, zatvori, majmune.
Kreten. Loše se obuklo. Hajde upadaj. Ale glup ljudi. Ne moram da... Bežimo ljudi, vamo nas neko. Koka. A možemo da ti uzmemo, nećemo. Ali šta ne nećemo. Ništa posebno. Jel imaš šta korisno da daš ljudima? Ma nemam, ima jabukice, evo ti jabukice, evo tebi, evo tebi. Evo svima. Čekaj, ti nisi dobio, drži, tako, sad, Možemo. ja vam čuvam tražu. Snimamo. Ne, uzmi dijamant. Nemoj da bacaš što sam ti, ti pofajta mi se. Ljudi, crvenih je ostalo, nas ima, nema. 6. Au, ljudi, imat ćemo malo problema sa zelenima, zato su jednaki sa nama. Ali, ljudi, crveni su ubijeni. Bit ćemo u prva 3 tima posle ove partije. Ljudi, ovdje ćemo da se štekamo. Dobro. Niko nas ne napada, ljudi. To je odlično. Trebam da uzmemo kamena. Ljudi, treba nam kamena. Imaš u kovčegu? Nemam, pokupio jedan i kočeg. Dobro. Nije teo da mi da. Letkovi, ovdje ćemo se šekamo. Dosta. Dosta je. Ko je ono? Uzmi mač. Stani bre, Mikić. Čekaj. Ajde. Stani. Hoćemo da napravimo ovdje da se štekamo. Ljudi, ljudi, žuti su gotovi. Vidimo da su zeleni baš jaki. Sad će verovatno napasti Nemo nas. molim te, ne. Mač u ruke, sad će zeleni verovatno na nas. Čuvajmo se. Sigurno, daj da im prokopamo ovdje, da ne mogu da dođu lako do nas. Ljudi, meni nešto Bridges ide. Ja nisam nešto u Hunger Gamesu, više mi ide Bridges. Ne, nikovi su otvorili ovdje. Izložimo. Ljudi se tuku. U pomoć, idemo. Ajmo. Idemo. Ajde, Uroše. Mač. Ajde, poždosi. Budi ga. Vladam si. Ljudi, izgubili smo. Ajde, pratit ćemo naš tim. Još 20 nas je ostalo. Bolno, ti nisi naš tim pičklet. Opa ljudi, otkad ovo? Evo ga, naš, pratit ćemo ga. Ajde, Miku. Nije. Ne. Pratit ćemo ga. I zeleni su pobedili. Pobed zelenih ljudi, drugi smo tim. Dobra partija. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo sledeće. Ćao.